Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj item shop review by Dollar Kinara. Kao što vidite, igram, ulazim u Fortnite, idem u item shop i ostavite like ako niste, komentar, možda šta vam se najviše sviđa iz shopa, jer ja znam šta mi se sviđa. Sad ću da vam pokažem. Ovo je shop, neko ga je vidio juče na live-u, neko nije. Ako ste gledali juče na live-u, napišite komentar, gledali smo ga. Ja ću vam kažem šta se meni sviđa. Ovako, prvo što mogu da vidim je pili najjačije fazon lavčina. Možete vidjeti ono, Bruka skin. Mnogo mi se sviđa. Imamo njegov back bling, on je kao ono, razumete, kao Cezar izgleda. Spreman za bitku. Imamo njegov pickax. Što se Bruka čuje. Imamo Cuki. I njen back bling, dobar skin. dobar skin. Imamo Copper Wasp, on je tigar, vidite. Ima back bling, dobar, sviđa mi se i on mi se sviđa. Ako kupujete nešto sa, u shopu, kupite sa mojim kodom da me suportate, hvala lepo. I da učestvujete na giveawayima nekim. Imamo Stinger, imamo Pilija. I ovo je nov skin, ja mislim. Ovo nisam vidio u shop do sad, brate. Ali nije nova fazon. Jeste, nju pili, brate. Alarm iz zoni, da ustane, već se probudio. Ha, reši, kider, ve. Imamo Scarlet Commandera, imam ga, dobar je. Tryhard skin, fazon i muški skin, isti takav. Dread Fate, ovi skinovi mi se toliko sviđaju, ne znam zašto, ono, nemam V-Bucks da ih kupim. Ono, slobodno radi nešto, dolar ako nemaš para. Imamo Dread Omena s njegovim back blingom, bure, izgleda kada ga neko zašafio, brate, ono, ne pomera se. Sav je čvrst, baš je čvrst, ono, čvrst je. Imamo njegov pickax. Yeah, boy. Imamo to. Onda imamo, copyright muzika, tako da nećete čuti, jebi ga, 500 V-Bucks emote, nije loš. Imamo Rexa, vrate svi Rexa. Sećate kad su bili dinosaurusi u Fortnite, oni dinosaurusi, pa rekao sam za dinosauri, bili su. Ali nisu ono živi, brate. Imamo ovu ribu, brate, kakve noge ima, buraz, Njen back bling, ona fazon puca. Cowboy, to je iz filma onog. To je iz filma onog. Imamo ovaj pickax mi se mnogo sviđa, ovaj drugi style. Brook izgleda. Imamo thumbs up. Dobar mode za 200 V-Bucksa. Thumbs down. Ovo mi se više sviđa nego thumbs up, ali... To je sviđa mi se jedno i drugo, ali se zavisi za čega. Imamo Master Chiefa iz Halo igrice. Master Chief, ko igra u Halo igricu? Jer ja jesam. Mnogo mi se sviđa i hvala puno bratu Skaru na ovaj gift, ono, Bruka i Degas, Skar Kidara. Veliki pozdrav za Skara sad koji je gledao s nama juče film. Ono, pola filma. Gravity Hammer, brate, dobro izgleda, Bruka, sviđa mi se ova svetla. Dobro se čuje. Gladir isto nije loš. Imamo Chun-Li-a, vrate, pack 2200 V-Bucks-a, nije loš, ovu igricu sam igrao na Nintendo fazon. A ovo je magija koju možda radiš, bure, sa ovu ribu znam, ono, what the fuck. I ovo je magija, brate, i kad vineš to uradi. Da li neko zna ovo šta je, brate, samo ja znam, ono, me zajebate. Ono, vidi se da sam veća kidera od vas fazon. Ja sam igrao ovo na Nintendo, onom buđavom Nintendo, neki stari 200 godina, onako, guraš neke ketriđe, brate. Da, guraš ketriđe i onda igraš, brate, ono, one ketriđe, ako me razumete, ovako igrice, kao ovo, vidiš? Evo ga, Street Fighter, oh my god, kad je to bilo. I ovo je glider, brate, me počeo kao da udaraš nekako po dupetu, guzi, ono. Tako mi liči, uzmeš i lupiš nekog. Možda ovu malu, brate, ima veliko dupe. Zašto da ne? Lupo mi je, hehehe. Sajim ne bi. Ovo je već za nešto drugo.
Ma ne znam, ovaj pick x 800 V-Bucks se ne bi baš. Alo, brate, bruka, pogledaj ti šta ja. Okej, okay, neću ja gledam, ovo, ne sam gledam. Strašno izgleda. Leviathan X, imamo ovog Kratosa, brata. Svi znate ko je Kratos from... kako se zove igrica, brate? Ne znam, zaboravio sam kako se zove igrica. Ako se neko zna kako se zove igrica, neka napiše u komentar, ja bih volio da čujem. I ovi pickaxe koji bukvalno svi kupuju, bruke izgleda. Bruke izgleda. Rosso je rekao nešto za ovi pickaxe, da ne razumijem zašto ga svi kupuju, ali tako nešto. Al bruka je, brate. I ovo je bruka, Buras Glider. I ovo je bruka. Ovo bi kupio za 2200 V-Bucks 100%. Ovo je sve bruka. Dobro izgleda. Imamo Future War, imamo 2800 pek. Ovo je iz filma. Buras samo što izgleda vrlo mlado. I nežno, što bi rekla Marta, imamo njen pikex. Neki nožić. Brate, back bling, brate, teško sranja na ruka. U stvari, nije loša, brate. Ovi mi se sviđa skin, brate. Sveća kad je tek izašao film Terminator da sam se plašio ovih ovde đavola. Bukvalno su me plašili. Lol, to je iz filma, brate. Pikeksa, ono, smislili su ga nekako. Imate ovako samo skinove. Imamo Snake Eyes katanu. Aj, pikeks je bruka, brate, mač. Ovaj skin je dobar, jako sviđa mi se. Real name classified, Ninja Master verified. Lol. Ne, seri šta ti rekao. The Last Love Bundle. O, svi znate, ovo mi se sviđa, 1500, 11 dolara. Vidi kako bruka izgleda, buraz. Sljedećeg mjeseca ima sve kupim, brate, što mi se sviđa. I vam isto. To je to od ovog shopa, braći. Ostavite jedan like ako niste. I ostavite komentar šta vam se sviđa najviše. Meni se sviđa pili najviše, ako ćemo iskreno. Opa, locker, ja se... Pogledajte moj locker video ako želite vidite kakav je. Ali pili, braćo, najjači do sada. Tako da, vidimo se kasnije u live-u. I uživajte i kupite pilija sa dolarim sa kodom. Evo ga sa kod. Upišite ga. I želim vam lep ostatak dana, uživajte, ćao. Sada ne morate da uđete bar u item shop da vidite. Dollar Kidara se probudio pre svih da vam pokaže. Item shop, ćao. A šta si mislio drugo?